Prošle nedelje izdavačka kuća Sezam Book predstavila je knjigu Prolećna izložba proslavljenog mađarskog pisca Đerđ Špire u prostorijama Etnografskog muzeja Srbije. Odnos malog čoveka i totalitarne vlasti jedna je od opsesivnih tema Špirovih romana. Radnja romana Prolećna izložba izmeštena je u revolucionarnu 1956. i postrevolucionarnu 1957. godinu. A ja sam imao 10 godina kad je izbila revolucija 56. u Mađarskoj i nekoliko decenija kasnije ja sam počeo da se setim šta sam ja preživeo onda i šta moja porodica preživela. I onda sam se rešio da napišem nekako, ali morao sam naravno da nađem podatke, istorijske podatke o svim tima, jer ipak sam bio dečko i nisam mogao svega da se setim. Ali ispostavilo se da u stvari onda mi mlađi ljudi bili smo nešto zreliji, čak i zreliji nego što su bili naši roditelji tog vremena. Roman pokušava da odgovori na pitanje kako to da čak ni čovek sa najjačim mogućim alibijem, inženjer koji je čitavo vreme trajanja revolucije proveo u bolnici, ne može da izbegne apsurdnu optužbu da je ne samo učestvovao u pobuni, već bio i jedan od njenih glavnih podstrekača. Što nas zapravo uvodi u jedan nepravedan svet, u svet licemerja, u svet koji počiva na laži. Dakle, kao što komunistički režim počiva, kao što bilo koji totalitarni režim počiva na laži, ono što ovu knjigu čini upečatljivom i dobrom je što nam daje dosta dobru sliku, u jedan preneseni način, dosta dobru sliku naših društava danas, kako mađarskog društva, tako, boga mi, i srpskog. I ima dosta paralela. Dakle, pošto se dešava radnje u istočnoj Evropi, jugoistočnoj Evropi, lako je pronaći neke neuralgične tačke koje spajaju. Mislim da će srpski čitaoci da se pronađu u ovoj knjizi. U ovom pomalo kafkijanskom delu, prožetom crnohumornim notama, vešto je dočarana tmurna svakodnevica vremena diktature i postrevolucionarne odmazde, koja se po malo čemu, osim po imenima aktera, razlikuje od vremena predratne fašističke strahovlade. Knjiga je prevedena i štampana u okviru programa Desk Kreativna Evropa, tela oformljenog u okviru Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije. To je kancelarija koja na nacionalnom nivou sprovodi glavni program Evropske unije za kulturu koji se zove Kreativna Evropa i koji je formiran unutar Ministarstva kulture i Republike Srbije. Ne samo da pratimo tu situaciju, već zaista ambiciozno pomažemo svim organizacijama, ustanovama Srbije koje žele da učestvuju u programu i da ostvare kako finansijsku podršku, tako i značajna evropska partnerstva. To upravo i zbog toga je Sezam Book zaista primjer dobre prakse ne samo u sadržaju što se tiče objavljivanja samih knjiga, mnogobrojnih inostranih autora, već i u smislu promocije, jer je vidljivost nešto i razvoj publike nešto što je veoma važna tema evropske kulturne politike, samim tim sasvim logično je to jedan od prioriteta programa Kreativna Evropa. I zapravo znamo i da da najveći broj aplikacija i projekata iz cijele Evrope, tako i Srbije, ne prolazi upravo iz tog razloga što kada je reč o konkursu za specijalizovanom konkursu za književne prevode, izdavači često misle da je dovoljno prosto knjigu objaviti i distribuirati je već ustaljenim postojećim kanalima i mreži. Međutim, ne, jako je važno da razvijati publiku i predstavljati sve aktivnosti unutar projekta, u ovom slučaju objavljivanje knjiga, na što različite načine. Sezam Book je očito tu, kažem, veoma ambiciozan. Upravo smo imali jednu od tih promocija. Raduje je da i ta komunikacija sa Katedrom za hungarologiju na Filološkom fakultetu u Beogradu bilo očito veoma puno zainteresovanih mladih ljudi koji su želeli da čuju i samog autora ove knjige.